Como, cara? A Lion, da ti da spavaš. Ja, da mi da spavam, budim u 5-6 sati ujutru, da bih ga pustila otvorena sobu da piške. U piške mi se na krevet kad ga digne. A sve to 10 dana? Sve. Nema veze, ja ga volim. To je moj Leo. A ti ne moraš. Razumeš? I ti ga moraš, promijeni se, Leo. Ne volim ga, ne. Ne, tako ga volim, baš tako ga. Kad mi se ukaki na krevet, ja počistim govom po krevet. Da ti grize, da ti grebe, da ti jede haljine. Sve. A to nije ljubav. Mi jeste ljubav. To je ljubav. Možda tvoja prema njemu, ali njegova prema tebi nije. Jeste i njegova, nego je takav. Takav je. Ali onda, da ne bude takav, ako ga ne možeš naučiti, da se on odvede na dresuru, bilo što se napisao. Ja neću, ja ga hoću takav kakav jeste. E, to moj. Ja ga moram takav kakav jeste. Ja ga ne bi menjala ni sa što ne pisao. A ti ne voliš. Ali volim, ali... Zamisli da ti taki još kaže uz to, vidi kakav je Leo. Izaberi mene ili Leo. Nekako, ja ga danas držim, on me grize po nosu. Jedin draži što me grize više nego da mi je gujem. Jednika, jednika, ja sam njega, jednika. Meni je tako teško da razbira od moj njega. Jednika je toliko volio. Toliko me je znao od tog psa. Da ti nisi svesta. I ja tako se to i on je nemoguće. I on je nemoguće. Ja ga stavim na krevet i on mi grize u golovi. Grize mi usta. Grize mi nos. Čupa mi kosu na ogradnju. Čupa mi krevet. Usere se na krevet. Govno smrdi više neko ište. Ja očistim jako ovolično. Volim ga. Volim ga. Moje, moj pas. Moj. Kako Marko nije uzim? Brate, ja ništa nisam jeo kako treba. Vidiš, i džaba onda moj, moj što ja tebe slušam, moj trud. I šta pređam s tobom? A vidiš, nećeš otići, nećeš. Ali ako ne budem s tobom, razvijat ćeš glavom prosim, jel da? A ne pusti, jel te ne volim? Volim te. Ali ne želim da budem s tobom. Evo, možeš tako, ne želim. Ne želim. A nije to bitno. Bitno. Ništa nije bitno. Bitno je. Bitno je da ne želim da postoji. Ne poviš. Ne. Po šta da razbiti razliku? Pošto mi napravi haos. Hoćeš mi... Nećeš ništa. Znači, Alex! Ni jednoj djevojci spoštovanje prema tebi. Ovo je poštovanje. Neću da priđe. Ni jednoj. Ali ni jednoj neću da priđe. Ali ti si svjesno do toga ne voliš. Neću ni jednoj da priđe. Ali ti si svjesno do toga. Ali nijedne neće da priđe. Nećeš tako, samo ako me ne voliš. Ne volim te. Neću da... Zakunim se. Kunim se. Sad trajiš. Evo, sad raskidamo. Sad trajiš onda sam. Jel raskidamo se? Raskidamo, što trajiš sam. Ne, gotova priča. Pitam te, ne, nije gotova priča, pitam te što... Vidiš, ali vidiš, ne mogu. Ne mogu, ti ćeš pitanje na podpitanje, pitanje na podpitanje, pa ne da mi je odgovor. Pitam te šta radi samo ako me ne vole. Ali kako bi bio s tobom ako te ne vole? Volim te. Ali ti znaš da te volim. Ti znaš da te lani volim, a nismo da te volim. Ti znaš što Bog te maze, ti znaš i manipuliraš s time. Ne. Voliš me, a ne voliš me. Ne, lepo rekao meni tako i danas. Imala si 2 mjeseca prije kuda radiš. Ostaje lemura. Njega je trebalo naći. Dugo vremena. Čubre. A hoću da jedem, nešto gladna sam. Čuješ, Filipe, nije mi dobro. Ajme da žuri kada vidimo, ali ima nešto da se jede. Ajde. Je li ima još gorka tamo, ili još gorka? Ajmo, ajmo, ajde s nam, ajde s nam. Čekaj, čekaj. Prijatelj, ajde. Ajde, ajde vidimo, ajde vidimo. Ajmo, ajde. Ajde. E, ima neko koje... Nema ništa na žurci da se jede, sve su pojeli.